to faul sudija više ne stira. Elan je u prodoru. Nasiga se previja po terenu. Sudija pod nazvoje rukom. Ne stira ništa. Elan je u prodoru. Sud gol! Ali ne za nas. Za njih 8-4 za Elan. Ništa sudija pokazuje na centar. Ne. A naš igrač najkulturnije pokuša da objasni sudiji. Sudija... Sudija Cederu! Žuto kratko je glasno za...